Ispovest Milijane iz Loznice podijelila je mišljenje javnosti. Naime, na svadbi svog brata doživjela je nešto što ju je ostavilo u šoku. Želim da podelim jedno iskustvo koje mi se desilo, kojeg se ne stidim, ali sa druge strane ne znam koliko su pametne odluke mog brata. Moj brat se upoznao sa sadašnjom suprugom još na početku studija, a pošto su malo duže studirali, tek nedavno su odlučili da se venčaju. Ona je poreklom iz Novog Pazara. Odmah da se zna, nemam ništa ni protiv koga. Pre svega smatram da je svako ko živi u Srbiji Srbin, kao što je svako ko živi u Americi Amerikanac, bez obzira na veroispovest. Ali mi potičemo iz patrijarhalne porodice i bili smo zatečeni njihovom svadbom. Prvo, oni nisu imali klasično venčanje u Beogradu. A onda su u nedelju svi svatovi otišli u Novi Pazar. Mlada je iz bogate porodice i njeni su želeli da se napravi veliko venčanje kakvo samo oni mogu da prirede. Venčanje nije bilo u crkvi, nisam to ni očekivala. Išli smo u restoran na obodu grada koji je stvarno lep. Divno su aranžirali sve. Njena familija je jako ljubazna. Odmah da dodam da mi sa njima ništa nismo ugovarali oko veselja. Već smo jedno veče mi napravili u Beogradu, pa hajde još jedno kod mlade. Ono što nas je sve jako iznenadilo, se desilo kad smo naručivali piće da pijemo. Rekli su za pivo nema, za rakiju nema. Na celoj svadbi se nije služio alkohol, kad se nismo prevrnuli. Ne treba nama da se opijamo ili šta već, nego da nazdravimo. A dobro znam da muslimani po Bosni i Srbiji piju alkohol, jer ne žive u Saudijskoj Arabiji, nego u Evropi. I onda me je ova odluka baš začudila, jer se moj brat mladoženja, a ne ona, ništa nismo pitali, ali smo ispoštovali njihovu odluku. Posebno što je čudno, jer njeni žive u inostranstvu i ovde su došli da pljunu pare za svadbu na svoj način, a mi ostalo smo suva grla. Ne znam da li je normalno to, ali ako već žele moderan brak, bez crkve, bez običaja, opušteno sve, zašto onda moramo da pijemo sokiće umjesto šampanjca i domaće rakije?